ovaj sniker si krenuo od aerodroma Nikola Tesla do Stokholma. Stvarno je dosta prešao. Gdje je bio? Na utakmici Manchester United, Ajax. Dobro, da li će negdje nas da vodi, šta se dešava? Pa, ako budemo sedeli ovdje, neće sigurno. A znaš šta mi je pitao Pele? Šta? Šta čekaš? Možda smo mogli malo da se potrudimo. Odemo tamo. A šta misli da jedan trening uradimo? Mogli bi. Pa da krenemo. Ovo je dobar znak. Mislim pasiši su tu. Krajnje je vreme. Da stignemo do Barcelone i nešto Pele, novo naučimo. Čekaj nas. Vidimo se. Kad si gladan. Nisi sam tvoj. Zaslužio si 10. Opa! Opa! Zaslužio si. Zasladi se. Odličan dan, mislim da treba tako da ga završim. O, brate, sreće da se podigne. A? Se opustimo. Stiker su uvek najbolji. Bele, velo, embreve, no sneaker, juntos!